Prioritet Novosadskog univerziteta u ovom trenutku je uspešno okončanje semestra, kao i naknadno organizovanje održavanja praktičnog dela nastave, u koju spadaju eksperimentalne, praktične i laboratorijske vežbe. Još jedan važan zadatak jeste i organizovanje i održavanje ispitnih rokova, odnosno provera znanja studenata koje još uvek nije moguće polagati online. Veoma važan zadatak koji je sada pred nama jeste i to da osmislimo najbolje načine za adekvatnu proveru znanja. Ono što znam je da u saopštenju Skupštine, zapravo Rektorskog saveta Konferencije Univerziteta Srbije, KONUS-a, je preporučeno da prvi zadatak bude održavanje aprilskog ispitnog roka za fakultete koji imaju taj ispitni rok. Nakon toga usledilo bi održavanje junskog ispitnog roka i kako to sve dalje teče po planu. Prorektorka je istakla da je vanredno stanje donelo niz novih situacija u kojima su se našli i profesori i studenti, a jedan od problema na početku je bio i nedostupnost besplatnog brzog interneta za praćanje online nastave jednom delu studenata koji je u međuvremenu rešen. Ona je naglasila i da univerzitet još uvek nema odgovor na pitanje koje studente najviše interesuje, a to je kako će se ocenjivati, odnosno bodovati ispiti za upis u sledeću godinu. Ono što znam je da je SKONUS, odnosno Studentska konferencija Univerziteta Srbije, uputila Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dopis sa predlogom mera za unapređenje stanja u visokom obrazovanju nakon ukidanja vanrednog stanja i jedan od predloga tog dopisa jeste da se obim ispitnog gradiva smanji za 30%, zatim predlog je da se polaže samo završni ispit bez predispitnih obaveza ukoliko je to moguće, a da ukoliko to nije moguće se studentima omogući da u svakom narednom roku polažu i predispitne obaveze. Konferencija Univerziteta Srbije je u svom dopisu predložila Ministarstvu nauke i tehnološkog razvoja finansijsku olakšicu za studente, koja bi podrazumevala povećanje broja rata za otplatu preostalog dela školarine. Što se tiče upisa brucoša, Senat Univerziteta u Novom Sadu je pre dve nedelje doneo odluku o terminima konkursnih rokova za upis studenata u prvu godinu na svim nivoima studija. Prvi upisni rok za osnovne integrisane studije počinje prijavom kandidata koji bi trebalo da se realizuje od 24. do 26. juna. Prijemni ispiti bi trebalo da se održe od 30. juna do 2. jula da bi se prvi upisni rok završio 25. jula. Međutim, nakon toga ide i drugi upisni rok gde bi prijava kandidata trebala da bude 1. i 2. septembra, prijemni ispit 3. i 4. septembra, a taj drugi upisni rok bi se završio 25. septembra, a takođe Univerzitet u Novom Sadu je doneo odluku i o terminima, krajnjim terminima za prijavu kandidata za upis na master specijalističke i doktorske studije i to bi za prvi upisni rok bio 19. oktobar, a za drugi upisni rok 30. oktobar. Konkurs za upis studenata još uvek nije objavljen zbog toga što se čeka odluka pokrajinske vlade o tačnom broju studenata čije će školovanje biti finansirano iz budžeta.